u našem organizmu neki organi koji su povezani kao pandami. Pa je tako pandam našim ustima vagina. Stvarno? Da. I ukoliko nemamo redovne seksualne odnose, ta glad za seksom u stvari pojačava potrebu za hranom. Znači, glad za hranom, sekundarnom hranom. I u kontekstu toga... A to važi za muškarce ili samo za žene? To važi za žene. Samo za žene, je li tako? Da, da. Dobro. I mnogo je češće, bar u mojoj praksi, to noćno prejedanje baš u vezi sa ženama.